Predsedavajući, predsedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Milorad Dodik i ja razgovarali smo o svim važnim regionalnim pitanjima. Upoznao sam predsednika Dodika sa svim onim što se zbiva na teritoriji Republike Srbije, posebno u odnosima Beograda i Prištine i odnosom Prištine prema ukidanju i neukidanju taksi koje su uveli protiv naše zemlje i protiv našeg naroda, pre svega, ako hoćete, na Kosovu i Metohiji. Govorio o potencijalnom nastavku dijaloga, takođe dobio sam sve neophodne informacije o situaciji u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj od gospodina Milorada Dodika. Mi smo razgovarali o našoj saradnji, saradnji Srbije i Bosne i Hercegovine, o saradnji Srbije i Republike Srpske, dakle, pošto je predsednik Dodik, odnosno predsedavajući predsedništvo je srpski član predsedništva i mi tu saradnju ne prekidamo, već je, rekao bih, užurbano i ohrabrujuće brzo nastavljamo. Ja ću vam navesti nekoliko konkretnih projekata. Najpre želim da kažem da je trgovinska razmena između Srbije i Bosne i Hercegovine u 2018. dostigla svoj vrhunac, dakle, milijardu i gotovo 900 miliona evra. Bližimo se cifri od 2 milijarde evra i to može da bude još više, još bolje. I mi verujemo da je Srbija već danas prvi spoljno-trgovinski partner, ili zajedno sa Nemačkom, dakle, ali svakako iz regiona prvi spoljno-trgovinski partner Bosne i Hercegovine. Želim takođe da kažem da smo pričali o važnim projektima, infrastrukturnim, ali i nekim drugim, i ukazao bih na to u ovom kratkom obraćanju. Dakle, mi ćemo zajedno da otvorimo radove, nadamo se, tokom kasnog proleća ili ranog leta na autoputu kojim ćemo spojiti Bijeljinu preko Kuzmina sa autoputem Beograd-Zagreb, dakle, i imati time obezbeđen autoput Beograd-Bijeljina, zatim će Republika Srpska i predsednik Dodik da nastave prema Brčkom i Doboju, od Doboja do Banja Luke, kao što znate, već postoji autoputa. Nadamo se da će bosansko-hercegovačka strana ili strana u federaciji takođe produžiti taj autoput od Brčkog preko Tuzle do Sarajeva, ako im je to, rekao bih, putanja koje su izabrali. To je veoma snažan podsticaj za razvoj naših odnosa, za bližu saradnju ljudi, za brži protok robe, ljudi i usluga i od velikog ekonomskog značaja za sve nas. Mi ćemo do 1. juna završiti projektnu dokumentaciju za ovaj deo autoputa, da znate, radimo uveliko i očekujemo da te radove zajedno sa predsednikom Dodikom sredinom juna ili do kraja juna svakako otvorimo. U građevinskom smislu reči želim da vas obavestim da je Srbija preuzela na sebe obavezu da izgradi most preko Save, dakle oko 100 miliona evra, i mi ćemo ga u potpunosti brzo izgraditi, i to je deo našeg malog poklona narodu u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Takođe, mi smo danas razgovarali o nečemu što život znači, i ja znam da gospodinu Dodiku nije nimalo lako, naprotiv, veoma je teško da zbog komplikovanih političkih odnosa, kao što je nama danas teško da bilo koga privučemo kad su nam neki ljudi uveli takse, ali to svejedno generiše lošu sliku prema svetu i nije lako da privlačite investicije. Mi ćemo ih imati zato što ljudi već dugo vremena razumeju šta se zbiva u odnosima Prištine i Beograda, ali je to u Bosni i Hercegovini nimalo nije lako, i da budem iskren, užasno je teško gospodinu Dodiku da se privuku strane investicije. Zato smo mi dogovorili nekoliko stvari. To je objektivna teškoća. To nema veze sa tim da li on radi ili ne radi. Radi, bori se, vrlo dobro radi, ali to je realna činjenica. Mi smo se dogovorili, predsednik Dodik je to zamolio u ime predsednice Republike Srpske i predsednika vlade Republike Srpske, da nastavimo jedan program
koji smo krenuli sa podrškom mladim preduzetnicima do 35 godina, ako se ne varam. I mi smo imali taj program, 500.000 evra je davala Srbija, 500.000 evra je davala Republika Srpska, mi smo doneli odluku i naše vlade će to provesti u delo. Srbija će dati za mlade preduzetnike u Republici Srpskoj 1.000.000 evra, a Republika Srpska 500.000 evra. Želimo da sa tim programom nastavimo i mislimo da će dati dobre rezultate u razvoju preduzetničkog duha kod našeg naroda u Republici Srpskoj. Uradili smo, dogovorili smo još jednu veliku i važnu stvar za koju smo sigurni i za to se gospodin Dodik dugo borio. Nama to nije bilo lako, ali smo konačno kroz zakon o specijalnim i paralelnim vezama našli pravni okvir da to uradimo. Mi ćemo značajno subvencionisati investicije iz Republike Srbije, ali i druge strane investicije na teritoriji Republike Srpske u skladu sa zakonom, u skladu sa propisima i Republike Srbije i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. I mi želimo napredak ekonomije, želimo što više radnih mesta da bude u Republici Srpskoj, želimo da naši ljudi rade, da se koncentrišu na posao, na rast, na napredak i u još jednom programu Srbija će da učestvuje. To je program na kojem su insistirali i predsednik Dodik i predsednica Cvijanović, a to je za razvoj opština u Republici Srpskoj, gde ćemo kroz podršku rekonstrukcije, renoviranja i izgradnje bolnica, domova zdravlja, škola, vrtića, dodatno pomagati razvoju opština na teritoriji Republike Srpske. Ukoliko takvo interesovanje pokažu i opštine na teritoriji Federacije, mi smo spremni takođe da pomognemo. Želim takođe da obavestim građane, razgovarali smo još jednoj temi važnoj za duhovnu i kulturnu jedinstvo našeg naroda, ali o tome će predsednik Dodik govoriti. Ja želim da kažem da u januaru, što se tiče naših prihoda, znaćemo večeras konačno, ali trebalo je da imamo oko 65 miliona evra suficit, imat ćemo oko 200 miliona evra suficit u budžetu, dakle rezultati su u finansijskom smislu dramatično bolji od očekivanih. To je dobar signal za sve naše ljude, dobar signal i za plate i za penzije u ovoj godini, ali rano je još reći, to ćemo moći da kažemo posle trećeg meseca, ali smo predvideli mnogo lošije rezultate za februar i mart, a sad smo još platili povraćaj PDV-a za prvih nekoliko dana februara, tako da ja očekujem još bolje rezultate i još veću razliku od plana koji smo postigli sa MMF-om i sa zakonom o budžetu koji smo usvojili u Republici Srbiji. Tako da Srbija se finansijski i ekonomski, uprkos taksama, uprkos brojnim pritiscima, teškoćama sa kojima se suočavamo, ubrzano razvija, fiskalno oporavlja i imat ćemo još više novca da pomognemo i našem narodu u Republici Srpskoj, ali i rekao bih o daljem i ubrzanom oporavku privrede Republike Srbije i boljem životnom standardu naših građana. Ja ću samo u jednoj rečenici da kažem da smo mi danas i razgovarali o još jednoj važnoj temi kada sam govorio o našim duhovnim, istorijskim, kulturnim, bratskim vezama. To je izgradnja memorialnog centra Donja Gradina Jasenovac, gde ćemo uložiti novac u odnosu 75% Srbija, 25% Republika Srpska i to će biti jedan ogroman, veličanstveni projekat koji će govoriti o našoj prošlosti, o mučeništvu našeg naroda, ali i drugih naroda, pre svega Jevreja i Roma. I mislim da je to zalog za budućnost, da nam se takve stvari u budućnosti ne bi ponavljale. Da odgovorim na vaše pitanje precizno. Što bi rekao Milorad, izgleda su se svi kao da ima neka ruka koja to pokreće, a ja ne mislim da ima i ne verujem nikada, kao što znate, u bilo kakve zavereničke teorije, ali odjednom se sa svih strana jave svi mogući koji treba za nešto da optužuju Srbiju ili mene i danas sam sa iznenađenjem pročitao vest da sam se video prvo sa Nikolom Grujevskim. Nisam se video sa Nikolom Grujevskim. Nisam se video tri godine otprilike. Tri godine, ali svakako nisam išao čak ni u izbornoj kampanji u Skoplje, bez obzira što pripadamo istoj grupi partije, Evropskoj narodnoj partiji u Evropi. Dakle,
ni tada nisam išao u Skoplje. Nisam ga video posle toga ni u Beogradu, niti bilo gde drugo. Onda je stigla ispravka pa kažu, sreo sam se sa Mickovskim, pa sa Mickovskim sam se više puta sreo, šta je sporno? On vodi partiju koja pripada Evropskom narodnom bloku. A kaže, nisu izdali saopštenje. Izvinjavam se gospodinu Zajevu, sledeći put ću da pitam njegovu službu da izda saopštenje sa mojih sastanaka, pošto su valjda oni nadležni za to. Ja sam mislio da je Suzana zadužena za saopštenja sa naših sastanaka, ali u budući ću ja da zamolim kabinet gospodina Zajeva da izda saopštenje sa naših sastanaka. Ako će ih to zadovoljiti, ako će im time nešto biti lakše. Kada pokušavate da prebacujete svoju odgovornost na nekog drugog za određene sobstvene propuste, onda to tako karikaturalno ispadne. A ja da govorim o raznim sumnjivim, kontroverznim tipovima iz Srbije koji rade u kabinetu i u vladi Makedonije, odnosno Severne Makedonije, izvinjavam se, ne pada mi na pamet. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ono je za mene važnije. Uveren sam da ministar Šarčević nije imao nikakvu nameru da bilo koga uvredi, ali mi se njegova izjava učinila pogrešnom. I ja smatram da je svaki čovek u ovoj zemlji važan. Svaki čovek. I da budem iskren, rekao sam to i gospodinu Dodiku, kada pogledate rezultate, a nisam toliko glup da ne umem da pročitam cifre, da ne umem da pročitam brojeve, da ne umem da vidim broj muzeja, da ne umem da vidim broj obnovljenih domova zdravlja, bolnica, škola, vrtiće, da ne umem da vidim kolika je plata danas, kolika je bila pre 7 godina, i to ne u dinarima, već u evrima, da ne umem da vidim kolike su penzije danas, kolike su bile pre 4, 5 ili 6 godina. Sve to umem i svi rezultati govore da smo na neuporedivo i u neuporedivo boljoj poziciji nego što smo bili. Svi, u svakoj, apsolutno svakoj sferi društvenog života. I onda kada vidite da ima jedan deo ljudi koji vam i dobre rezultate zamere ili koji posmatraju stvari na drugačiji način, razume se da i sebe preispitujete, onda je ja mnogo bolje nego mnogi drugi osjećam brojne spoljne pritiske kojima smo izloženi, jer da budem iskren, vi na kraju znate do koga ti pritisci dođu. I mnogi iz partije koju vodim, i mnogi od koalicionih partnera, lagano se sklone kad god je teško pitanje. Kad je nešto lepo što treba javnosti da se saopšti, nema problema, tu su svi. To je red. 20 njih treba nešto da kaže. Ali kad je nešto muka i kad je teško i kad treba da se primaju udarci, ej, nismo mi ti, zovite Vučić. Tako da, nije mi to sve jedno i nije mi to ni malo jednostavno, ali sam odlučan da se borim, odlučan da istrajem, jer sam siguran da je Srbija ne samo na dobrom putu, nego na veoma dobrom putu i na mnogo boljem putu nego što je bila ikada ranije u svojoj savremenoj istoriji. I uveren sam da većina građana Srbije, kad kažem većina, možda je pogrešno reći, ali ogromna većina građana Srbije to vidi, koja poštuje rad, koja poštuje marljivost, koja poštuje poštenje iznad svega i koja to na izborima uvek, čini mi se, u još većoj meri ume i da nagradi. Tako da, meni je i tekako stalo do vašeg mišljenja, do mišljenja svakog čoveka, svakog nastavnika i svakog drugog. Tako da, verujem da ćemo umeti da zajednički, kako je to predsednik Dodik rekao, predsedavajući predsedništvo, izvinjavam se, kako je to rekao, da ćemo umeti oko najvažnijih stvari, pošto sam pisao i pismo predsedniku Sjedinjenih Američkih Država Donaldu Trumpu, da razumemo koliko je važno da svoje probleme rešavamo, a da ih ne ostavljamo za budućnost. Da ljudi razumeju, iako ja znam da je to gotovo nemoguće, ali sa 1% ili 2% ili 3% šanse vredi pokušati. Čak i za to ostaće u istoriji da ste pokušali da rešite problema i muka neke buduće generacije. Ako to ljudi ne razumeju, ako ljudi u Srbiji ne razumeju da se promenila paradigma gledanja na budućnost, da je pitanje ljudi ono koje je najvažnije, ekonomskog napretka, ekonomskog razvoja, ja nisam dovoljno snažan da ubedim sve one
neverne tome kojima je uvek lako da nešto dobace, da kibicuju, da dobacuju, da nikada ništa ne rešavaju i da razmišljaju kako je najudobnije i najlakše praviti se blesav. Inače, u našoj zemlji najbolje prolaze oni koji ne rade ništa. Njih niko ne kritikuje, njih niko ne napada i to su uvek neki fini ljudi. A najviše smo uvek napadali i na krst razapinjali one koji su bili najvredniji u našoj istoriji, ali gotovo nepogrešivo smo to činili i one koji su najviše radili za naš narod. Dakle, ono prvo pitanje, to je jedna od retkih stvari koja me u moru problema sa kojima se suočavam na dnevnom nivou, od regionalne situacije, odnosa sa Prištinom, do privlačenja investitora. Još jedna radosna vest, jutro sam imao dobar sastanak sa Lin Longom u Zrenjaninu kraja marta, počinjemo radove na izgradnji fabrike, dakle velike fabrike, investicije skoro milijardu dolara, srednji Banat, Zrenjanin, da se raduju, to je posle Drexel Mayera, a mnogo veća investicija nego Drexel Mayer i doneće mnogo toga novog za Banaćane. Uspešan smo razgovor jutro si imali sa predsednikom kompanije Vanom i novom kineskom ambasadorkom. Dakle, u moru svega toga, jedna od retkih stvari koja me zabavlja, to je pisanje hrvatske štampe. Dakle, to je zaista jedna od stvari koja me i njihovih medija, dakle, moram da priznam da sam veoma pozitivno iznenađen, jer ako oni toliko navijaju da u krvi odem, da nestanem, da te grotlo je ovde, te prevratnička atmosfera, te gotov si Vučiću, mora da sam nešto mnogo dobro za Srbiju radio u prethodnom periodu. A ja sam njima rekao, pa su mi to isekli za hrvatsku televiziju, valjda im se nije svidelo. Ja računam, oni profesionalci stalno nam to govore. Pa sam ja rekao, i siguran sam da jesu, možda neko drugi to isekao, ja sam im rekao, ja pretpostavljam da bi mnogi, ne verujem da to hrvatski narod i siguran sam da to nije baš ni hrvatsko rukovodstvo, ali neki ljudi bi voleli da imaju slabiju Srbiju. Voleli bi da imaju Srbiju Tadića, Đilasa i Jeremića, u čije vreme je Hrvatska imala dvostruko veći rast, u čije vreme je Hrvatska imala suficit sa Srbijom, u čije vreme je Hrvatska bila dominantna u svakom, pa i vojnom pogledu i tako dalje. Koji god ovih pokazatelja da pogledate danas, on je potpuno drugačiji. Srbija ima suficit u trgovini sa Hrvatskom, Srbija ima dvostruko veći rast od Hrvatske u 2018. godini, Srbija ima gotovo za 55% nižu stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod, dvostruko ili gotovo dvostruko niži javni dug u apsolutnom iznosu. Dakle, kako bih vam rekao, oni su takmičarska nacija kao i mi, očigledno je da bi neki želeli da se vrate neki ranije, a to možete pažljivo ako čitate i njihovog ideologa, makar se sa njim ne slagali, Iva Davora Štira, možete da vidite koliko pate za nekim starim rukovodstvima u Srbiji i koliko su oprezni kada govore o Srbiji u kojoj je Vučić predsednik, jer ta Srbija neuporedivo snažnija nego što je bila ranije. Mi Hrvatsku ničim ne ugrožavamo, osim što Srbija neće biti slaba, nesposobna i ekonomski unižavana kao što je bilo u prethodnom periodu. Mi sa Hrvatskom želimo dobre, najbolje odnose, mi želimo mnogo toga da uradimo u tim odnosima kao što smo uradili za pripadnike hrvatske manjine ovde u Srbiji, a neki ljudi u Srbiji samo pogledaju to, ponekad će da se nasmeju. Tako da je mene je to pomalo zabavljalo, da budem iskren. Jedna od retkih stvari u prethodnim nedeljama. Što se tiče kako je tačno glasilo vaše drugo pitanje? Ne, znam, ali kako je tačno pitanje bilo? Zapamtio sam ja temu. Da li da komentarišem sadržaj njegovog pisma ili reakciju? Šta je pitanje? Da li ste videli kako je on prošao kad je izneo moje mišljenje i kako očekujete da će biti reakcija javnosti kad vi iznesete svoj predlog za Kosovo? Izvinite što nisam precizno zapamtio. S pažnjom sam pročitao, bilo mi je interesantno to obraćanje Kalinića, koji je strašan sportista, čovjek trenira 10 sati dnevno, jedan od najboljih odbrambenih igrača Evrope, doneo mnogo medalja Srbiji, doneo mnogo uspeha i Crvenoj zvezdi i Vojvodini, ako se ne varam. Izuzetan igrač i Radničkom iz Kragujevca, ako nisam pogrešio, ali možda sam ga pomešao sa
Stefanom Jovićem ili nekim drugim igračem. U svakom slučaju, mnogo zadužio Srbiju. U onome što je rekao, mi Srbi smo licemeri, znamo da ga osudimo i znamo da kažemo najružnije reči, samo nam nije lako da kažemo šta nije sve tačno od onoga što je rekao. Ali to što vas neko osudi u jednom danu ne znači da će o vama na takav način rasuđivati buduće generacije. Ali ja dobro znam i svoju sudbinu, čim i ukoliko mi se ukaže šansa da bilo šta predložim našem narodu. Od toga neću bežati, ali se plašim da u tu situaciju nećemo ni doći, zato što ova situacija sa taksama urušava svaku vrstu i kredibiliteta razgovora i poverenja, i ako vi niste u stanju da ukinete anticivilizacijske takse, o čemu mi onda govorimo? O kakvom rešenju govorimo? A kako ćemo da dođemo do mnogo težih rešenja? Ne samo za nas, nego za vas. A kako? Tako da nisam optimista nimalo, ali to ne znači da zato što nisam optimista da ću da počnem da privlačim političke poene koji bi bili zasnovani na licemerju i laži. Već ću da govorim istinu narodu, makoliko to bilo koga bolelo u našoj zemlji i makoliko zbog toga morao da gubim političkih poena. Zato što ja mislim da ljudi ne biraju predsednika države, predsednika vlade i najviše državne funkcionere da bi zadovoljavali njihove želje, zadovoljavali njihovu sujetu, već da bi uradili ono što je najbolje za našu zemlju. To su različite stvari, tako sam se ponašao i tako ću da se ponašam. I potpuno sam uveren da ljudi u Srbiji to i te kako dobro razumeju.